Pozdrav svima, moje ime je Ljiljana Vukotić, a vi ste na istoimenom kanalu. Sada radimo temu o samoći. Kako je podnosite? Pa što se mene tiče, Bogu hvala, podnosim je normalno, jer u samoći vi možete da razvijete razne ideje, normalne ideje, ali nekada bude teško. Zaista bude teško i bude trenutaka kada bude preteško ili kada se setite nekih ljudi sa kojima ste bili vezani u smislu, eto kao moj otac, a zapravo kažu nije živ, za mene je on živ, dok god sam ja živ, on je živ. Ali samoća kao samoća zna da ubije, i tekako, i psihički, više psihički nego fizički. Mada kada se ta dva spoje, to zapravo dođe na isto. I tako da samoća ima te dve strane, i dobru i lošu. Međutim, jednostavno, navikao sam na samoću. Dobro kažem, navikao sam na samoću i ako kažemo samoće, mi zapravo nismo sami. Ako verujemo u Boga, Bog je uz nas. Ali jednostavno, ima ljudi koji samoću prihvataju sa očajanjem, prihvataju sa strahom, prihvataju sa teskobom. Ne, ja zapravo se borim protiv nje ponekad i borim se protiv onoga što je naravno štetno i što je naravno beskorisno. Ali samoća zna nekada da bude i lek, ali i bolest. I nekada zaista poželim da odem u neku, ne džunglu, ali da odem u neku šumu, da ne slušam više ništa, da ne čujem više ništa i da mi se mozak odmori, jer sam primetila da ovih dana ne funkcionišem baš najbolje. Ali valjda što ne dolazi to proleće i što ja proleće volim kao i leto. I jednostavno što je to tako kako je, ali ipak biti sam, ostati sam. Kada vi imate mnogobrojnu porodicu, od 10 članova, na primjer, ili više, i kada ostanete sami, to je stvarno katastrofa. Ali kada vas ima 2, pa jedno ode, to je isto katastrofa. Znači, to je ona mračna strana samoće. Postoji svetla strana samoće, to je ona u kojoj bežite kada želite da opustite svoj um, kada želite da pobegnete od onih zlih i loših ljudi i kada želite da imate sopstveni mir. I jednostavno, ja sam za to. Možda sam čudna priroda, ali takva sam. Jednostavno sam takva i ne mogu drugačije da budem. I kao što rekao, samoća zna da bude i lek i bolest. Ali ja opet biram onu drugu stranu. Prvo, lek. U samoći imate ideje. Mnogi pišu kada je noć, kada je tišina i kada su sami. To radim i ja. I jednostavno bolje funkcioniše mozak, opušteniji ste, slobodniji ste i sve drugačije. A kada ste u gužvi, to je strahota živa. I pritom
pritom ne znate ko vam šta misli, sa kim smete da porazgovarate, da se poverite nekome ne. Znači, zato kažem, ona samoća koja leči, da li je to pisanje, čitanje, crtanje fraktala, nebitno. Znači, samo u samoći kada radite nešto korisno za sebe, to je to. Evo, ovo se čuje, ovaj nepomenik, uopšte neću da obraćam pažnju. I jednostavno, sve zavisi od tipa osobe i sve zavisi od toga kakvog ste mentalnog sklopa. Sve zavisi. Ja ovde gde smo, ja ne mogu nikome da se poverim. Nikome, ama baš nikome. I zato sam odabrala samoću. I bolje je biti sam nego okružen idiotima. Ja to uporno pričam. I to je živa istina i to je tačno. I vi izaberite da li volite dobru ili lošu samoću, na vama je. Ja sam rekla svoje. Moja majka ne voli samoću. Eto, tako je kako je. Tu smo gde smo, pomoći će Bog i svi sveti. Uvek se uzdajte u Boga i sve će biti na svome mestu. I eto, to je toliko za danas. Hvala vam što ste me slušali i gledali. Veliki pozdrav. Ako Bog da, čućemo se sa nekim novim streamovima, sa nekim novim temama. A do tada veliki pozdrav, mir vam i s Bogom.